Sada je došlo vreme da predstavim i našeg današnjeg gosta. Naime, sa mnom u studiju je dr. Dragoljub Cucić, on je direktor regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Tamo smo vas uhvatili još dok ste u Pančevu. Naime, vi uskoro putujete na Divčibare. To je redovna aktivnost regionalnog centra za talente. Vodite decu koja se polako pripremaju za sva takmičenja koja ih očekuju u ovom drugom polugodištu. Drugo polugodište je počelo i za osnovce i za srednje školce. Na Divčibare naravno mogu da idu samo učenici iz osnovne škole. Pa kad putujete i koliko njih će ići i iz kojih oblasti rada kada pričamo o centru će deca putovati? Pa evo, tri godine kako nismo bili na Divčibarama, baš smo puno pričali između sebe, kako nam nedostaju. Jer ti kad dobiješ 7 dana dete, možeš da radiš sve što zamisliš. I to nam nedostajalo u ovom nekom takmičarskom smislu. Poslednji put smo bili kada marta meseca, neposredno pred lockdown 2020. Pa ide, vodit ćemo 85 deci, ide 12 mentora i rekreator, znači radit će se ozbiljno, ide biologija, hemija, geografija, istorija, fizika, srpski jezik, književnost, engleski jezik. Znači podeljeno i društvene i prirodne nauke ovoga puta. Da, onako, baš bogato će biti. Sve spakovano, deca već se pregledaju, grupe formirane. To su deca kog uzrasta? Koji uzrast vi vodite? Ova smena, to je uzrast od 6. do 8. razreda. Možda će biti par učenika 5. razreda, ali 6. do 8. A tamo koji budu išli matematičari, onda će biti od 4. do 8. Oni idu krajem februara, tako ste mi rekli, početkom marta. Da, 24. februara do 3. marta. Pa to je zato što je polovina marta je okružno takmičenje iz matematike, a opštinsko će biti neposredno sad kad se budemo vratili 4. februara. I onda da se napravi još jedna selekcija, ali to su nam ogromne grupe, pa tako. E sad mene zanima zbog čega je bitno. Mi smo, pa to pre nego što, pre korone, pre nego što je bilo zatvoreno za izvestan vremenski period odmaralište zbog korone, vi kažete da je dobro da deca borave na Divčibarama i uvek to radite upravo pred sama takmičenja, jer onda su oni potpuno posvećeni tim zadacima, tim temama koje ih očekuju na takmičenjima. Mnogo više rade, druže se, razmenjuju to negde iskustva, zajedno vežbaju i sve to mnogo drugačije nego oni to kad to rade sami kod kući. Pa to je cilj. Evo, konkretno ja ću raditi sa 8 razredom fizike tamo. Znači, imaću 7 dece. Već su tu spremni zadaci, iako nije bilo još ni opštinsko takmičenje, ali taj nivo znanja, taj nivo gradiva što će biti dotle, ne znam, najvažnije, oscilacije, talasi, svetlost. Mi ćemo raditi, znači već su odabrani zadaci sa okružja i sa državnom, znači to se podiže nivo skroz. Mi smo u centru već krenuli da radimo i one stvari koje će biti već za okružno, znači... Znači, vi ste već prevazišli ideja opštinskog takmičenja, da. Pa, ako hoćeš rezultate, moraš da radiš unapred. Tako da, a što si o tome, što kad, ne znam, oni će tu da sede, ne zanima mene da ćeš ti, ja sam rešio nastavniče. Tu ste zajedno, pričate, razmenjujete ideje, šta ti misliš, a šta ti misliš, a zašto, a kako. Tu se ja pojavljam samo baš kad treba odreagovati, od njih pravimo grupu, tim koji funkcioniše. Je li to zapravo bitno da oni jesu tim? Mi uvijek pričamo, ne znam, ovo dete uzelo ovu nagradu, onako po imence ih sve nabrajemo, ali eto, sad vas po prvi put, sad i ja razmišljam tako i pitam vas, bitno je da zapravo ta deca rade timski, da se nađu jedan drugom i da razmenjuju to svoje iskustvo. Oni će se pratiti generacijski od sad, pa oni će studirati i slične stvari. Neki će biti zajedno na fakultetima, da. O tome se radi. Oni će krenuti uskoro zajedno da izlaze u grad. Mislim, to generacijama pratim. I tačno se zna od koga šta, koliko može očekuje, ko tu zabušava, ko se ističe, ko ima ideje, ko je realizator ideja. Sve to različite. A usput, ono što je još meni posebno drago, malo pre u razgovoru su pričali, tamo je nekoliko stotina
naše gradske najbolje dece naučilo da skija. Jeste, zato imaju rekreatora, to je Ivan Milivojević ove godine. Uzimamo da mi tamo idemo više od 10 godina, da smo vodili, aj sad 200, nekad 300 dece, pa puta toliko godina, pa aj pomanavljaju se imena, to je nekoliko stotina dece, što na vazduhu, ako nema snega, šeta. Dakle, ne idu oni tamo 7 dana na Divčibara da se samo bave da li fizikom, biologijom, srpskim jezikom, engleskim jezikom, već i da se druže. Taj socijalni element je po meni mnogo važniji nego imati desetke na fakultetu da umeju da komuniciraju između sebe. Jel vi jedno čekate da idete u petak, da krenete? Pa pravo da vam kažem, zaista čekam. Ja ono, to prođe ovako, prođe i baš ono, da to je, ja to zovem, mi ko vampiri, ta energija, lepa energija te dece, to je ono što i nas održava i što nam daje entuzijazam. Jesu to jedine dve grupe kada pričamo o regionalnom centru za talente koji će ići na Divčibare, sad ova i ova koju ste pomenuli kraj? Da, sad imamo samo dve grupe i to je to, tako sad. Dobro. Dakle, drugo polugodište je krenulo, sad vas očekuje Divčibare, znači nastavljate da radite subotom, se subotom samo radi ili se radi nedeljom, kada pričamo o regionalnom centru? Radi se i subotom i nedeljom, radi se i petkom, ali i danima kako kome zatreba, ali ono, udarno je subota gimnazija, i subota i nedelja gimnazija i kancelarija, to je ono što je fokusirano. Dobro, i kakve su vam očekivanja? Da li uopšte imate očekivanje ili oni će već pokazati na takmičenjima za šta su spremni? Sam rezultat na takmičenju, to je i kako se probudiš i šta će biti. Ima tu gomila paralelnih faktora. Jel vi pričate sa njima o tome? Ja verujem da vi u regionalnom centru nije da sad očekujete morate prvo mesto, drugo mesto, nego da li pričate o tom smislu sa njima? Ne moram da se takmiče. Uopšte nije obavezno, ima deca koje ne vole se takmiče. Viču što je sasvim u redu. Ima znači takve situacije, ne takmiče se, a izuzetno. Sasvim u redu, normalno. I sve to treba ispoštovati. A da li će, pa bit će rezultata sigurno. Vidi se to odmah, vidiš onako s ove strane katedre. Da. Ne sad koliko, šta, kako, pa kažem, zavisi kako se probudi. I eto, ako ćemo pričati o fiziku, nekom više leži oscilacije, nekom više leži optika, fazica. Dobro, pratit ćemo i pa da vidimo kako će, ali dobro, mislim, i ta deca su nas više toliko navikla na te sjajne rezultate koje stvara, ali oni inače jesu izuzetni mladi ljudi, zaista. Pa, ja mislim, suština je upravo u tome da ih povezujemo, da se oni druže između sebe i da se posle, i da mislim, mene kad zanimaju prave informacije, ja onda njih čačkam pa da dođem, jer oni između sebe imaju te informacije gde, šta. I videti. Eto. E sad, rekli ste mi još jednu veoma zanimljivu stvar. Ove godine, jel ove godine, tako, 100 godina od kako je Mihajlo Pupin napisao knjigu od Pašnjaka do naučenjaka. Jeste, i dobije Pulitzerovu nagradu za... Pulitzera će dobiti 24. A ove godine će biti 100 godina kako mu objavljena prvo izdanje knjige sa Pašnjaka do naučenjaka. I imali smo jako ozbiljan skup, najverovatnije će i konačno, posle toliko godina o tome se priča, ali mora za neke stvari, mora da se napravi posle nekog talasanja dovoljno dobra energija da se i krene u sve to, mada Fondacija Mladen Selak nosi i taj 9. oktober i sve to, ali to je Fondacija Mladen Selak. I znači razgovor oko formiranja Fondacije Mihajlo Pupin pri Idvoru, pri muzeju, znači gde bi ti neki ljudi koji se okupljaju, a tu iza toga stoji i FTN i Matica Srpska i ima tu i neki državni sekretara i tako dalje. Zrenjanin je jako lepo pozicioniran.
baš očekujem, znači, nešto što je već godinama isto da pravimo te naučne skupove o Mihajlu Pupinu, za razliku od Nikole Tesle, gde postoji taj muzej još od polovine 50-ih godina i gde postoji ta koncentracija svega njegovog preneto iz Amerike od Pupina, njegovo nemamo ništa. Ne može se doći do toga, to u Americi, pa imaš, jel ima zapravo Mihajlo Pupin sad nekog u Americi? Ima, ba nema. Mm-hmm. Ima tih šest kutija na Kolumbiji univerzitetu, Norfolk je čerka prodala, to kupila neke verske zajednice, šta tu sve, ali mislim, ajde, ja stojim iza tog digitalnog, digitalne baštine Pupina u muzeju, ima tu 70 gigabajta materijala, što nije malo. Ali mora da postoji ovako neka organizovana priča i uspostaviti se direktno, baš imali smo ozbiljne priče, se direktno uspostavio, evo baš sada račlanjujemo šta je radio na Cambridgeu, konačno i to postaje jasno. A onda moram samo da vas pitam, da li to onda znači da će se i sam regionalni centar baviti ovim obeležavanjem ovog jubileja? Pa mi se sve vreme bavimo time. Mi smo prva institucija u gradu koja je ponela njegovo ime. Jeste. I vrlo smo u svemu, i taj kamp koji mi organizujemo i dvoru, to je nešto što i sami i dvorci kažu nešto najlepše i najjače što im se dešava u toku godine i što... Biće kamp i ove godine u junu mesecu. Naravno. Dobro, onda za sada da očekujemo da prvo odete na Divčibara, da se lepo deca druže, što ste rekli, a potom da u drugom planu budu i svi ti zadaci i sve to što će oni vežbati, što će se pripremati za sva takmičenja koja ih očekuju. Dakle, prva opštinska takmičenja su već početkom februara, dobro sam vas razumela. Znači, mi se vraćamo 3. februara, neka deca ne idu na Divčibara, baš zbog opštinskog takmičenja iz matematike. Biće 4. februara, će biti opštinsko takmičenje iz matematike. Znam da će ima neka školska takmičenja i srpsko to, i gore će biti održana. Radili smo već to, još i o saradnji sa matematičkom gimnazijom, tako da to smo verzirani. Hvala vam puno, da se onda lepo provedete na Divčibarama. Hvala, dođite, obiđite. Ako se ukaže prilika da dođemo da vidimo. Ne obiđite, posetite nas. Hoće. Tako da vam želimo srećen put na Divčibare, da pre svega vi tamo uživate, da lepo radite i da se dobro provedete. Hvala. Hvala što ste izdvojili vreme, došli danas u Buđenju s televiziju Pančevo.